Golubinčani su se uključili u sve akcije pomoći poplavama ugroženim područjima, rekao u razgovoru za RTV Stara Pazova Mirko Jovanović, predsjednik Saveta mesne zajednice Golubinci. Golubinčani su noćas bili u Sremskoj Rači. Došli smo jutro sa Sremske Rače. Otišli smo jutro u 12 sati zajedno sa staropazovčanima u pazovčanima. Bio je jako, jako naporan dan juče. Propust je tamo ispod brane, neki se napravio. Pravili smo tu neke bedeme. Onda su, jedna ekipa je otišla tamo u šumu kroz koju dolazi iz Hrvatske voda nadire. Tu su radili, kopali se neki kanali, postavljali se folije. Jako, jako naporan dan je bio juče. Imali smo preko 20 aktivista, ne znam da baš 100% tačan broj, ali oko 25 aktivista iz Golubinaca juče otišlo. Momci su bili jako vredni, jako sam zadovoljan i ponosan na njih. U 12 sati kad smo htjeli da krenemo kući, nisu htjeli, htjeli su da ostanu do ujutru, nisu mogli fizički da drže više i došli smo. Čekamo sada dalje pozive, da li ćemo biti upućeni tamo ponovo da pomognemo. Ako budemo trebali, idemo, ićemo, odmah krećemo, skupit ćemo za pola sata i krećemo odmah po potrebu. Mladi Golubinčani su bili na nasipima i u Šapcu? Bili su na nasipima u Šapcu, bili su na nasipima u Sremskoj Mitrovici. U Kupinovu isto smo bili i mi, i u Mladinci, i na svim mjestima gdje je bilo potrebno Golubinčani se pojavljivali. Sve organizacije u Golubincima su prikupljale pomoć koja je već dostavljena najugroženijim mjestima. Crveni krst, Kolo srpskih sestara, Udruženja Golubice, Vesele Sremice, svi su zajedno radili. Prikupili su 5 kombija pomoći koje su odneli za Krupanj. Mislim da su juče odneli jedan kombi za Bajinu Baštu i pre možda nekih pola sata još jedan kombi otišao za Bajinu Baštu ponovo. I dalje se prikuplja pomoć i gde bude najpotrebnije, tamo ćemo slati. Ovde ste bili spremni da prihvatite ljude sa ugroženih područja? Da, pa po početku te krize mi smo osnovali krizni štab u kome su učestvovali svi članovi saveta, Crveni krst, direktor škole, sva udruženja. Išli smo od kuće do kuće da se raspitamo gde bi moglo da se smesti ljudi. Prihvatilo bi 130 ljudi bi po kućama bilo razmešteno. Pripremili smo i rezervnu varijantu ako bude potrebi u školi i u lovački dom, tako da bi do 300 ljudi mogli da prihvatimo Golubincima. Spremni ste da se uključite u sve buduće akcije? Kako da ne, ovi momci me, čim se probodim ujutru, zovu za što će biti danas, šta da se radi sutra i šta, kako pripremamo se maksimalno. Znači, kada nas god pozovu, mi smo spremni za dalje akcije.